Alex prvi put pred kamerama nakon operacije. Aleksandra šokirala sve ovim komentarom. Nosila je masku kako bi sakrila lice. Aleksandra Nikolić prvi put pojavila pred kamerama nakon operacije usana, koju je imala i progovorila o zahvatu. Ništa, vadila sam silikone iz usana. U srijedu vadim konce. Neću da skidam masku, nije lijepo zaraslo i ne izgleda prijatno. Nije mi se svidjelo kako izgleda. Iskrivile su se usta i nisam radila kod dobrog doktora, govorila je ona. Kako je bilo u Egiptu? Pitao je Nemanja. Super je bilo, ne ponovilo se. Ne sviđa mi se Egipat, rekla je Alex u emisiji. Kako ide posao? Pitao je Nemanja. Super, sve ekstra ide, odgovorila je ona. Poljubac ne možemo da vidimo, rekao je Nemanja Vujčić. Ovo je žirafa zagrljaj. Ubacio se Dejan i zagrlio svoju lepšu polovinu.